Ja sam morala zbog njega... Šta ima? Znači ti to stakle? Još. Šta se radi, ljudi? Ja sam se usela, Miro. Neću ja, djede. Jel se... Ej, čuj njega, ej, kaže on, ej. Ja, Ivana. A da vidite šta mi to rokamo. Evo, narod, ispekli smo sebi slanine i krompira i sad... Vadimir, ti si kuhala, pa vadi. No, a šećeru, šta ti? Kako ti? Ivana, bok. E, bok. Kaj ima? Evo, jedva čekamo da jedemo. Ti to malo me nešto, a? Mirana. Ćes, ba, ćes. Mirko. Ivana, gdje uzmi. Evo vidi, otimaju se, gledaj, gledaj, evo, gledaj kad je jelo kak treba, gledaj što sad ćemo se pofajtati još ovdje. A ti, tvoja mama, samo mama, evo, mama sine pravi klopu. Da, Ivana, da vidimo kako. Kaži, daj, bode da te... A Miro, zaboravio ovo papriku. E, zato moraš izvat odmah, šta misliš ubaciti? Ljudi, vate. Evo Ivana, vati se mi. Ne, ne, samo vi vate dok ja njega naranim. Aj bilo, još ja malo granim, možeš ti jesti, ko ću ja njem dati? Oni se ne ide na kvaku oko njemu. Je li dobra baka skuhala, a? Njami! Kuj spod peke on. A on voli bak krompir, mali. Volimo svi. Jao. Ma ljudi ne voli, a jo... Ja ga mogu svaki dan jesti. Ja mogu svaki dan, a još pogotovo ovako ko Mirjana. Šta je to žuto, šta je to? Mrkva i... A mrkva, još odmah kako jaja da su unutra, nije mi bilo jasno ovaj od čega. Šta si ti to? Ne daš salate? Kaš i meni tako fina, mena ranc, kaš meni. Ja sebe ovako, da mogu malo. Pa ne znam. Stavimo Miro, Miro, to. Šta si ti o Miro ubacila, pa znam? Da. Odlično, Miro, ćeš remake? Jesam. Sad ću, da ja sebi izvadim narode, a? Ja nisam puno sola zbog maloga. Ajde, poručaj. Tako da slobodno možete posoliti. Sigurno. Sad ću ja sebi izvadim. Bibera isto nisam stavljala zbog njega. Bibera može jedino, a sol ja, meni voću no, sam da je malo slana. Znači ti, Bibera? Joj, sad kad se najedimo. Ajde, idemo se grudati. Ja! Ivana uopće ispred naše zgrade nije očišćena. Bolje, sa malog taman, dobro došlo. Ne. To ne treba grad čisti, to treba taj housemeister, jel? Po meni. Vjerojatno je vikend bio, pa... I to što ima, no, ima taj... kako da kažem, kad dežurno treba biti, razumiješ, nema veze koji je dan. Vidim da ljudi... To je privatno, Alberte, to ovo je, nije... Alberte, ovo nema recimo veze... od zgrade, to nema veze sa gradom. Jo, jo. To... Grad je nešto drugo. To čisti... Ali ulice nisu očišćene, Mira. A, Alberte, čuo sam da je nešto malo i štrajkovali, izgleda. Ali nemoguće ni očist. Sada naš štrajka. Nemoguće ni očist kad on šta pada. Šta se naljutio ti, mali, tako? On pada stalno, znaš, malo... Osmo ima navrtnja malo. Evo, sjela sam ovaj. Jedino šta, kad je počeo, recimo, noć, on su već trebali čistiti. Ali vjerovatno manje. Je, ukusno. Baš je blaga. Oni, Alberte, isto nemaju personala dovoljno. I onda je to trebalo sve stići, a on pada. Ne sam još jučer uopće se čistila. Malo ću, malo, zerbicu pošlo. Evo, evo! Šta ti, baj, tvoja mama? Jutro su čistili, ali je smrzla. Da se ti svati salati. E, da, dobro si. Može. Kad bi na salati zaboravili. Samo Ivana, teška je. Ja ovo obožavam. Slatka je ova slana. Prije ovo nekako bio običajni nedeljni ručak, jel de? Pa da, to, supa, ono, ko, evo, ko će sljedeći. Alberto. On je sad pravi dječačić. Momčina. Momčina. E, šalber to, šta? E. Pa ne trebam vidjeti. Idemo vani, malo ću da te namuskim. Malo ću ti rukicu umoći tu snijeg da vidiš šta je to. A ne te kolicno, već samo ispred. Ma malo, malo da on uvati zraka i...
možda 20 minuta i to je to. Ne može kolicima mjera. Sad ne žere. Jedino ako su sad čistili, vidjela sam jutro zdi čiste staze i bacaju sopa. A jutro se Mira i Albert išli van kušli i kada se Mira vrata, on gleda u nja zimamo kao. Ivana ga pokrila, tu bio kod vrata. Mira ga samo dodirnula mu obraze. O, on odmah se miče unazad. Ladno, gledaj šta je tu. Evo vidiš, paradajz salate uredno napravite, a paradajz ništa okusa nije. Me ništa. A krastavac lijepo, Miri. Krastavac mi lijep. Stavite. Paradajz je ovaj... Nije njemu vrijeme sa, tako da kažem. Na naftu mi se osjeti. Meni je sredovno počeo paradajz na naftu čuti. Paradajz uljet jedino ako je vani. Ono, mi znamo kupki na pijaci. Valjda ljudi u plastenicima imaju i ne bude lijepo. Ja. A ima koji kupiš, bude, ma miriše. E. I sjećaš se da je djed imao ono plastenik. Unazad par godina. Bio je njegov paradajz dobar. To je on imao i vani i u plasteniku. Ona iz plastenika bude ko skuva. Meni nije šmeto. More se jest, ali puno je bolje onaj van. Puno je bolje onaj van. Može se jest. Ma najbolje da je uljeti. Ne znam, meni je uljeti ga... Sad se jede kiseli kupus, a ne paradajz. Mm. Sad jede se kiselina. Je. Dobro što tekao. To se sad jede. Treba sezonski jest. Sad će baciti. Samo rokajte. A mama? Kaži, a mama? Baš je lijepo jelo. I u... Ja volim. I začini to lijepo. Super, sve. Ovo mi je najdraži jelo. To, ovako u tebi si ispeće, al? Je. Pa da, mogu i ja. Šta to škripi? Albert, stolica. Stolica. To ti, ja. Albert, toliko teretan, što je to? Podavnom stolica škripe ljudi. Možda se čerak odvrne. Čerak treba možda da ima. Ne volim ba Ivana kad sam mršav, onda jebi ga. Ja ne volim biti muškarca mršav. Meni muškarac mora biti malo jače. Je, a kad ja dobijem kile, ti kažeš mi jesu udarili. Ma ti nisi nikad. Ti u nas sad puno godina nisi bio debel. Ej, mali! Mam! Ma šta ba mam? Evo ti mam. A mam, znači hoćeš još jest, a ja mislim mama. A nije, ima još u ustima. Dok ima mrvicu neće da jedu. Ima mrvicu neće. Da Ivana, ajde pujru, to pleti. Sit down, baby. Pripisamo. Kad je am. No, ja se... Ništa, nemoj da bavljati. Ja je tebi doba, ali nemoj baca. Mama. Što je baba? Ja ti ne bi dobavio. Ne. Sjetu. No a? Ovako, sagledaj lijepo unji. I mama te tvoja lijepo hrani. Vidi, svi jedemo, sad i ti moraš. Bacat ne. To se moraš naučiti. Ede. A vidi, gleda u tebe i bacit će. Ostav. Ne. Ostav. Ne. Djed rekao ne, nemoj. Sad gledaj ti ovu. Rekla sam te da ne možeš bacit. Nemoj biti lopu. I što će bacit. Gledaj sad ovu. Ja znam šta će biti. Jučer on. Ajde stavi to. Ajde bud dobar i ovdje stavi. Tu stavi. Aj sad kad me kajem da baci neće. Ne ruki. Ovo mu sad ispavlja. Ovo nije namjerno. No, staviš lijepo ovdje ovako. Tu staviš. Ajde. A mama? A on to doživljava svaku igru, znaš, njemu je to fora. Ne možeš. Dobar sam ja, baba, rec, kad spavam. Bud dobar, bud pametan.
Vica kaže ne znam. On sad čeka da ja sjednem. Ciljano čeka. Ajde, mama. I ti kad idemo bi, papa. I ti kad se ukloniš, on papa, će... Papa, idemo, ja idemo, papa. Ako budeš doma, ričeš. Ako ne budeš, neš. Neš on bacio, ok, ostoji. Ne. Ma ne, zna on, papa. I sad, evo, gledajte, ljudi. Znači, neće dok ti. Vidi, mama, da, još. Evo, gledaj. Nemoj, molim te. Aj, budi pametan. Nojice. Evo, pa, kaže, ne znam. Evo, sad ću ja ustat i gledaj, sad ovo dom vrati rukicu ovamo. Aj, vrati. Vrati ovdje. Vrati. Vrati. Znaš što znači vrati? A znaš što znači ne? Tako, bravo. Jel vidiš? Sam dokad. Ja mislim da još ima ustane, čuvače. Aha. Neće bacit ako ustaneš, onda on zna da ne može. Jete mali iskrebo po nosu, Ivana, draga. I tebe će pas mira. Nemoj baca, pa znaš što ne možeš to bacit. E, bacit ću te u snijeg kad izađemo ovako. Baaa, nemoj vidite, znaš kako ste prije djeca u salonu. Ju, baba je ispade mi, ali vidi, napravio sve u kono, ju, ispalo mi. Daj mi malo bibera, momente. Aha. Ako, sad ćemo lijepo uzet. A kao namjerno nije, znaš. Mhm. Sad smo lijepo uzeo. I ostavili. Da li zubić raste? Ja mislim da raste. Pa sigurno čim stavlja tak prste u usta. Aj, mama će dati malo ručke. Ovo se prije zvalo krompir na tesiju. I ubaciš, sjećaš krompira i ubaciš šta imaš od povrća, mesa i u rjevnu i peci. E sad ponovo ga zovu složenac kao. U restoranu. Nije zov kad hoćeš, ne dobro. Ali dobro. Kako jedan čovjek rekao pa kaže idemo u restoran na složenac, ja mislio to sad nešto. Kad sam ti mi je tam, sad nešto složenije, a? On kaže, ja mislio to sad nešto. Kad ja tam došao, pa kaže, krompir na tepsi, pa to mater u mene pravila uvijek, kaže, i žena pravi. Ja. Pa ja mislim to nešto sad. Ti mislio to nešto specijalno, a? Mhm. Ribo, to nešto se ovog, dobro? Lijepo je. Ja biram paprike. Biraš što ćeš. Ja ti se volim pokaj mač. Gledajte da pojedemo, stvarno nema smisla da ostaje. Pa šta je, nije to puno pojesni. Nojice! Ja tu ipak pojest. No a? Vidio. Ma što ti? Kud si ti pošao taki mali? Tako? Ajde. Ma reci, neću da jedem čovječe. Oće, oće, kako neće. Čovječe kaže. Ali nećak ima puno usta. Ma kak? No, nemoj to. Ma komači neće. Meni kad neko kaže ljeto, meni odmah je u nos miris paprike. To je mene, ono, to mene asocira. Njami. Nemate ništa ljepše nego u ljeti, recimo, sataraš. To je nešto... Šta, sataraš? Bravo. Nemeš ga nišćim poriti. Njega možeš sad napraviti. To nije niš slično kao u ljeti. Čekaj. No. Gdje si to vidio? A još ono, ko ima bašću. Pa uzmeš djel, pa ideš, biraš, kažeš, ovu ću papriku, Ivana. Ovaj ću luk, ovaj paradajz, ono, biraš koje ćeš povrće, e, opereš ga i... Niste valjda Ivana gotova? Mhm. A lijepe su ljeti i sam paprike ispeći. Može se. Iskrižaš i onako na rižnjeve i pečeš se. Opa. Albert pomozira. Ne. Pomozira, jer on je se dogrelio. Da, neće se to nije, on će mlati.
Šta si to napravio, mali? Ivana, jesi ti jela? Uh-huh. Šta je napravio? Ja držim da ti završiš jela. Ne, ne, ja njega ranim. Njega hraniš. Njemu je interesantnija kamera. On gleda tebe, Mirko, kroz kameru. Jel? Kaže, vidi ga dva put. Ćao! Ručko moj. Jesi moj mali ručko? Ne diraj. Šta je sad uvati? Ma vata, sve živi. Izvadite svi još pomalo i moramo. Ja sam sam navadila. Ivana. Neću, ja sam malo krompira njemu ovaj. Evo imaš i krompira. Šmesa. Ne. Albert. Ma ja imam jedan komad, da ti jedan komad, u mene cijeli. Ma ja sam pojel. Ja jedem meso, prodim i to, u tome. Pa što nisi rekla, mogli smo oni, imaju šojfeli koji su prodivi. Ma ovo je super. Bome narode, evo, još malo što bi se reklo, flašit ćemo vidjeti dno, a mi tevsi, evo. Mm-hmm. Šta ti mali kažeš? Ne vidim te, ili pojao? Žvačeš. E, žvač, Ivana. Žvač, žvač, Ivana. Ksti moj dobrice. Ksti moj dobrice. Reci, ja sam mali, no, još nije svoje ime rekao, još tu mu je teško reći. A viš to gleda u kameru. Daj pet. Bravo. Nemojte se to dirati, nene! Evo. Ču malo ručka? No. Ne ide mama više, a? Ide, ide. Mm. Dole na ugu je bremniti miša. Otkud mame? Nisi u kafanju. Ja, kako je, ti sjednemo, čekaj. Dobro, jesi mrkva ispekla, da? Jo, bote, pa! Mrkva, super! Sve, povrće je gotovo. Baš je dobro ispalo sve. Jesi ti moj lopov? Odlično. Jesi ti moj mali lopov? Hoćeš ovako krompir da ti dam? Mirjana, kad ćemo repriza? Kad god? Mhm. Mira, kad će pita? Evo. To, Mira, to! Kad će pita, Mirjana? Jelo sam neki dan. To se traži na kanalu. No, ajde ubavi. Šta vode? Krompir, krompir ti je zdravio. Možda još jedan jeo je pa malo vode. Imaćeš puno mišića. Ja sam neki dan pravio. Ode mama, donije vodu. Pa mama, vodu ide donije. Vodu, vodu. Voda, ljubav, voda. Saš do vodu i mira se. Znamo mi da si žedan, sad si ručko, evo ide voda. Evo, no, vidi ljubav. Hajde, malo je potegnu. Hajde, pa ćeš kvapu malo. Nego Mirjana, kad će pita na kanalu? Albete, jel želiš jedno malo kaj me simpatiše da otkaže? Ja sam neki dan pravio onu tvoju pitu prikuvanu, onu šaraču. Dobra je bila, dobra je bila, ali nije kod tvoja. Ljudi, pišite koju pitu hoćete da Mirjana pravi. Nijedno. Koju pitu hoćete, koja vam je najdraža? Ljudi, ništa nijedno. Reci, može Mirjana jest, ali nemoj da pravi. Ljudi, vi ovako napišite. Nek Mirjana što jest... ona da pravi kad Miro pravi? Jes. Ja. Ljudi, vi pišite, Mirjana neko cijelije vi pravite. U jednom danu, ako dobijem 1000 pretplatnika, sutra odmah pravi drugu pitu. Kada? Nemoj da pratim to koliko ima. A? Ja ću joj prevati, ja ću joj reći. Ne možete prevati kad ja pratim. A salate slabo jedite? A baš sam malo nasipao. Jedim, jedim, ja jedim, evo i sad. Kažem ti, meni nešto salata, ako nije... Albert nešto ne voli, paradajz. U zadnjih dana. Volim ja, ali domaći. Miro, ti mi dam to još molite. Kaži mama, ja volim kompirice i muklicicu i te volim. Šivane, još odavde kompira za malo. A kako misliš, Vito, da ja razvlačim ili nakon? Razvlačiš.
Hoćeš još za malo ga krompira, ne, još za kasnije? Sirna vojna režima iz Bosne. Nema veze. Idemo ovako, natjecanje. Sve krva i snaja koja bolje pravi pitu. Jedna jede i druga razvlači. Ja sam i nekako, sve krva nikako. Nije ja. Vidjeli su ljudi kako sam ja. Eh, Mirko, malo kam priča, ti i ja sam sebi izvadio i neći ni jednog. Ti onda salatio? Ne mogu salati, neko sam ne mogu tu pojesti salat, nema šansa. Mira, što krom ti? Ajmo slobodi. Ne mogu doći sam, Mira. Ivana, što ti? Ne, ne. Znači, ide turbo video. Mirjana pravi zvrkiće. Joj. Ja vidim Noja što se smije. Ne, Noja. Ja mislim da bi to bio video. Uh-huh. Mali će bac flaš. E, baciš, bit će... Ne. Bi, odmah te vodim dole kod susjeda. Uzmi, reču, uzmite mu, bacit će. Gospodine susjed, ovo je... Mama, no, uzmi mu, bacit će mama. Bacit će. Da, da vidi ga što je ladovina. Tu, tu stav, tu, tu, ako, evo, ako da vidi. Tako, tako. E. Baciš, idem dole kod susjeda reći, čika susjed, ja sam bacio. Da. I ono što uvečer dala nisam ja. Vidi ga. Vidi ga, evo. E, vidit ćeš kad dođe. Čekaj, ba, prvo si upao kad uvodaš, kad puzuješ onako rukom. No, ne može se ne lupati. Sad si počeo flašom, nemoj to dati. Sad si provodao, ne lupaš. No, vidi što se stresa, ono ko flon, nemoj da padne. A tako, ga... samo gledaj. Ja nju gledam reca, ali ona je pala. Ne. Ne to radi. Nemoj. Ne. E sad kad ne daš tako, ja ću ovako. Znači kakav mapita vode ja pravim. Slušam, kakvu pitu ćeš praviti, Mirjana? Evo, ja je tebi dat, ali samo gledaj, možda bi još malo vode. Vidj ga. Znaš zašto? To je njemu jače po vodu. Rekao, kakvu pitu praviš? Ma nije bilo bitno. Jače, Miro, jače. Nije bitno kako ja pitu pravim, ali to se video zvao video za početnike. Hoćeš? Hoćeš pravi burek? Hoćeš bundavaru? Šta hoćeš? Ajde. No, a ne. Ne. Hajde, ljudi pišu, pa ću ja pravit. Ko želi da pravim, ne piše. I kakvu. Dobro. Nadljiv nije... Ljudi, možemo smi zajebati što hoćemo, ali evo ga kad Mirjana kuva kak tebi se izgleda. Pa tako, znači, kad bude pita, vjerovatno će biti tako. Ja šta ću. Nemojte ništa naprijed govoriti. Ništa. Nemojte li da Mirjana odmah bude bolesna. Ma dobro, znao sad pa nije da ne znam napravo pitu, ali nisam, a stvarno, evo sad iskreno nisam godinama. Pa. Godinama. On nije 35 godina. Ha? 35 godina nije. Gdje ti znaš koga ona nije ako te... Pa kada zadnji put razvlači? Pa nije 35 godina. Pa kako kad si bio malan i čuš? Ma šta pričaš, gluposti kupa, ali uvijek kore gotove. A nije. Nije. Ja znam nije. Da je pravila i... Nije isto. Napravila ona tebi, bili mi u Švicarskoj, napravila ona tebi pitu i u to vrijeme dvije prijateljice, one su znale da si ti u škole, znale da je slobodna. I one njoj zvone. Kaže, ja sam umirla. Ma ne smi se volam pomjer. Koliko je brašna na stol, toliko je ispostala, toliko na meni. A ruke? Pa što bi ja otvorila, brate, ne mogu. Nisam stručna u kuhat, znaš, Ivana. Mm-hmm. Ali bila je dobra na kraju pita. Rekao Albert, dobra je, ali niko bakina. Ja sam prvi list bacila. Učila i bacila ga, Ivana. I onda sam druga dva lista složila i stavila. Znaš kako ja? Ja sam kobasrina, ako ne ispadne dobro, dobrašna je. A ako ispadne donekle da je dobro, ja je polijem onom vodom i onda ona još bolja bude. I, da, mene, da, i uvijek pravim s krompirom, ne što mene mi sa sirom da pravim i ti. Pa ne smije to tu i kad je sa sirom, to ti nije... To. Da. Ali jedina šta je stvar, s krompirom svi više volim. Da. Onda... Jedino to. Ali... Možeš ti se čim možeš praviti. Bože, draga, ali bi se narod isi.
Ja mogu misliti kad bi gledala ovako brezbu ženo, ma šta radi, što, pa ne pucka, vam pucka, tamo što... Ja se nadam da moja familija iz Bosne nije gledala ovo. E, što je najgore, nju pućem, da to sad kontam odakle, da ga povučem odakle, ili da gurnem ovako ruk, ako gurnem... Ja sam to baš rekla, meni kad krene dobro, ja se toliko posilim da ja ono ko folija znam, pa ću ja toliko sve one fine žene što one to fino naprave. I ja čim krenem ono, meni krene pucat. Znaš, ja prstom probijem. Pa dobro, ja, znaš, ti Ivana vidjela si. Ne, ja. Moja. Ne, ti znaš. Ja sam toliko posilim, samo dok mi sredina nije pukla. A ja, ja ne... mislim da je najbitnije u tome samo kako zakukaš. Je. Da je to ključ. Pa ima to svašta. Ne, ne, mora se odmor. Kamen, ne da tog nekog pogodstva. Mora se odmor tijesto. Ja sam neki dan radio, moje se nije tijesto odmorilo i ne možeš ti njega razvlačiti jer nije se odmorilo. Miro, ja sam svoj mater, na primjer ona zakuha i ovako ostavi. Dok ona vam napravi noge, pripremi tepsi i ona nju razvlači. Sad ovi mnogi kaže... Miro, moje... Ostavi da na ono odmori, pa gore na nju stavi ne znam ja koliko ulja. Ja, znaš koji je meni najbolje ko zna radio plagio? Mama moja, e, ona to su bomba. Za mene stručni ljudi. Ja sam njoj znala čak ovaj, ona nikad nije ono ulje da je pospala, ali tako nije ni baba, nije ni ona. Matka. Ja njoj rekla, rekao, malo pospuš ulja, lakše će ti ići. I ona je to taj put kad sam ja bila i ona drugi put, sam, ona sama uplagila. Tako je meni mama. A ona... ti Miro, znaš kada je ona razlačila? Preko čitavog ovako stola i ovako do upanje. Mm. Ali ona, to bude tanko. O to je stvar prakse, nemaš ti... Ne, mi recimo... Ljudi, da vam budem iskrena, mi ovaj... Odgodne, dogodne napravimo, a sa žene, žene koje to svaki dan, svaki drugi možda je ja gledam, moja mama, na primjer, priča sa mnom, ona ovak zakuhala, ona uopće ne gleda ono unutra. Da. Ona to zna... Meni mama isto kaže, na primjer, kad sam kifla htjela, ona kaže, moraš pod rukom osjetiti. Da, to pod rukom. Ja neki dan... Ja, znaš što sam ja sebi bila u glavi zamislila? Ne. Da ti njega ne smiješ jako puno ovako, znaš. A ti njega u biti baš tako, kao gnjeckaš ga i u biti tako i treba dok ne dođe do bule. No, ja sam mislila da ti njega moraš na brzinu, jer što ga duže gnjeckaš, bit će tvrđe. A u biti, daj meni tu flaš tvrđe. Te ga na brzinu bude tvrđe. Je, je. Eno, pa kod Alberta meko, kod mene. Kaži me, Albertu, ajde ja jednu napravim probnu pitu pa ćemo snimat, kaže ne. Sve, kaže sirov, materijal hoće da ljudi vide od početka, ono, bez... No. Pa zato ja kad god sam snimala video da pravim pitu, ja nikad nisam za kuhavanje snimala tako. A možda ono tek kad krenem, jer mogu gasim kameru. Sada je to, mora biti komplet proces. Komplet, sve. Komplet, sve, od, do. Ja, Mira, onda uzme kameru, mobitel i sama kad si kod kuće. Dobro. Sama snimiš. Da, onda će ja prekinem, pa ja, gdje vidim da je zapelo, prekinem pa nastavim. Ja snimam, ja sam snimatelj. Ja sam YouTube snimač, ali tako ono? Pošto ja zakuham tvrdo, ti ne možeš nikke razvući, ono... Posle će Noa preuzeti. Prvo ga oklagijem razvučeš kako ide, onda natopiš uljem i onda će ono... Kužiš u mene mama ovoliko bude i ona oklagio, ovako vuče, mm-hmm. Onda ovako ga privati, onda opet vuče pa ga kako ona... I ona je meni uvijek govorila, gledaj volan kako rod, rekao gledam. Gledam ja mama draga. Rekao gledam, ali eto nikad nisam... ovoga, tak nešto od njenom člodom, baš sad će žene reći nije sti priča i nek reknu, pravo se. Ja vidi ga što male lijepo jede ove komače krompirića i fina jede. A volim, evo ja stvarno kad vidim da neko toliko dobro pitu na ono, Milina gledati. Mm. Ja mislim kad ja pravila, evo ovako bi izgledala publika, sad ja rodim, to je ma publika. I on bi ovako šta radi, što pa... Ženo, ti pojma... Bilo bi, ne mogu da te gledam! Mirjana, ne mogu te ubrzati, ne mogu te gledati. Ja znam sad da tu neka susjeda gleda, ona bi ovako došla i pozvonila, daj Miro, života da ti ja zanesim. Samo što to ne ide uživo, mi to je bar... Da, ne ide uživo. Dan prije, dva, kad mi to prije. Ja mislim da bi to toliko, da bi ljudi najviše pričali kad taj video budu gledali. A šta ga uradi? Nisa, ćeš u novinama. A šta? Samo da te nasavjetujem, što goru pitu napraviš bolje za gledanost. Meni ovako onak neće biti dobro, to nema, ajde stvarno ću napraviti, vidim ono. Eto kad budeš. Eto kad budeš. Eto sad kad budeš telak jedan dan. Jedan dan, da. Eto kad jedan dan sad budeš. Subotu možda. Pa eto.
Hoćeš da sutra napravim? Ne, nemoj sutra, nemoj mi sutra, nemoj mi stresa toliko baš. Da, nemoj mi sad stres odmah nabijati. Hoću ja da budem kod kuće da ja snimam. Ajde, utorak. U srijedu. U srijedu, hajde može i u srijedu. Eto, hoću ja da budem... Ti si srijeda kod kuće, jel? Pa u srijeću neću biti kod kuće, da. Kaže, u srijeću neću biti kod kuće. Ma neću biti ovaj. Neću biti na poslu da gledaš to. Aha. Dobro, ja sam vjerojatno onda prva. Mali, ajde, bomo... Evo, kad ja dođem. Da te čekam. Da me čeka, moram. Pazi se na maloga. Alo? Ej. Evo jos kompetica. Oj narode, znate šta, odašmo lagano, evo. I ovo, mi smo dobro uskuvali. Mirjana dobro skuvala, mi se dobro najeli. Noa isto jeo, možda će on sad malo ispat, pa ćemo i s njim van se malo igrat. Je, on se malo pripravio, tako da ćemo se mi ići igrat. Ljudi, ako se niste, dugo ismijali. A želite se smijati. Eto da napišite, ja je prav pit, ali nemojte sad ono... A nemojte mi prave žene plakat. Nemojte plakat. Nemojte me kritikovati. I ne volite, ne, znate ljudi, početak nije lagan. To je početna pita. Ja sam mlada žena, nije to tako da sam... Kako ti je ono rekla, ona jedna prijateljica, nazvala ona tebe i kaže, Mirjana, evo doći kod tebe kad je napravio pitu skromno. Je, ona me gleda. E, pa znam da gleda. I ti kažeš, neko ne slišće, ja ću kaži krompir u vodu. Kažeš, kako lišće? Pa kupovno lišće. Pa neš zakovat? Pa neću, kaže, ja to uvijek sa kupovnim. Pa kakva si ti bosanka, kaže, kako ćeš ga dobiješ? Pa kaže, ako dobijem Slavonku, što ona zna, sad pita, vaka naka njoj sve jedno. Ako je bosanka, njoj... A vidi, nije, moja zna bosanka, ne... Ja, ljudi, jel ima to igdje, snaja zna sve krme, ne zna. E, kod mene, kod mene ima, Ljudi su vidjeli, dobro što... Ivana, obično sve krve uče snaga, a kod nas je obrnuto, snaja uče sve krme. Odošmo ljudi, hvala vam na gledanju, vidimo se u nekom od idućih videa, cokira, ajmo. Ćao, ljudi. Mali, ajmo. Ćao. Ćao.